pa ove domaće rezancije pravi tako što se u pola kile brašna umesi dva jajeta. I onda se polako umesuje, znači, to jaje u to brašno. I kad pred kraj vidimo da treba još malo dodati vode, onda se doda voda. I onda soli se ništa ne stavlja i onda poslije se u vrelu vodu to potopi i onda kad provrije, onda se promeša i dva put čekamo da se digne. Da se ti dizanci dignu, onda se posle procedi i hladnom vodom i dva puta se procedi u hladnoj vodi i na kraju bude onda tako lepo domaće. Da, ubaci se malo šećer da bude ukus. On tuče, on dobije tu toplotu, dovoljnu toj stupi, tako da već bude vruć i onda taj šećer se istopi u te toplote u tom maku. Znači, zahvaljujući pčelama, imamo i maka ovdje puno u Monoštoru i onda pravimo taj specijalitet domaće naše žene, kuvarice, lepo zamese. To i dan danas ja to mesim i uz domaći ribi paprikaš i to isto i rezanci. I onda malo ostane, onda napravim ili makom ili sa orasom. E, da, i na kraju delikates dođe fini šumski med ili livarski ili bedoj bagrema gore i onda to kao lepo onako klizim iz grlo i lepo što ovako bude zdravo i dobro. Tako da je to bio delikates u svakoj kući pre 100-200 godina. I dan danas, od najmanjih do najstarijih to jedu i sa uživanjem koji ovdje pružam ljudima da osjetite ukuse i mirise naše kuhinje.